Ukratko još malo uvod u smislu cele ove obuke. Vi ste inače prva grupa, ja mislim ikad, koja će učiti kako se pišu transferne cene, pošto to svi nešto kriju, neće da pokažu i neće da kažu. Uglavnom se rade seminari na kojima se priča o tome, ali to je sve onako sažeto i ukratko sa nekim primerima, nekih efektivnih 2,5, plafon 3 sata, zavisnosti kako je to organizovano. Danas i sledeći čas verovatno pričat ćemo uglavnom o nekoj zakonskoj regulativi i šta kaže zakon o tome. Ja verujem da ste vi dosta upoznati, ali obzirom da se time niste bavili, ja ću pričati od početka, ono sve što biste trebali da znate. Sigurna sam da ste čuli, ali neophodno je da to ispričamo onako kako treba. Pričat ćemo o praktičnom delu. Šta je da kažem, moja zamisao? Pričat ćemo malo o teoriji. U suštini je jako važno, iako imate knjigovodstvene agencije, jako je važno da, iako možda niste vi pisali transferne cene, da ih pročitate. Posebno ako ste na rukovodećem položaju i treba da potpišete taj završni račun ili poreski bilans, znači ako ste odgovorno lice, da razumete zapravo šta piše u tim transfernim cenama i na koji način se izvela ta računica u poreskom bilansu na kraju, kakav je efekat i da li efekta uopšte ima. Takođe, u radu sa klijentima, znači iz prakse, ono što se sreće to je da klijentima baš nije jasno zašto oni treba da rade te transferne cene, nisu baš upućeni i obzirom da ste računovođe, imate knjigovodstvene agencije, transferne cene zahtevaju dosta podataka o firmi, o poslovanju, o načinu poslovanja, o istorijatu firme, šta je firma radila, postigla, čime se ranije bavila, da li je menjala delatnost, nije menjala delatnost i tako dalje. I onda kad krenete klijenta da pitate sve te stvari, a oni onako šta vas to interesuje, kaže, šta me to sve ispitujete i tako dalje. Ili recimo čak revizorske kuće, imaćete prilike da revizorska kuća radi transferne cene, da je klijent angažovao i da onda vi kao knjigovodstvena agencija ili računovođa ili neko u firmi budete zapravo angažovani da sarađujete sa ljudima iz revizorske kuće koji rade studiju transferne cene i da im date dosta podataka o firmi, o poslovanju, o finansijskim nekim pokazateljima i tako dalje. Znači, jako je važno da shvatite suštinu davanja tih podataka i čemu oni zapravo služe.